Mart. Kako sam od februara očekivao mnogo, a on podbacio, tako od marta sam očekivao da bude barem bolje od februara, on je bio bolji od januara. Mart je mesec koji je onako baš, da kažem, vadi prosek ove godine. Za sada definitivno najproduktivniji i najbolji mesec i po mnogo čemu, naravno ima i svoje mane, ima i svoje nedostatke, ima i stvari koje nisam uradio, ima jedna stvar koju nisam uradio u martu za koju ću da se ubijem ako ne uradim u aprilu. Ali počnemo od onih dobrih stvari. Pre svega folklor, igralo, probe redovne, imali smo taj koncert u Požarevcu sa folklornim ansamblom Ošće Malo Crniće i komentar koji smo dobili onako baš lep, a to je da se nije videla razlika između nas koji postojimo 4 godine i ansambla koji postoji godinama, par desetina godina unazad, i da se u kvalitetu, znači skoro uopšte nije videla razlika. Jedina zamerka je bila što su nam devojke bile malo onako stegnute, ali mislim svako bi bio stegnut na svom prvom, eventualno drugom koncertu, tako da dobro su na nama, to je 80% tih devojaka je budućnost ansambla, za onih 20% klimavo, ali ja se nadam poslednje mire. Sem tog koncerta bila je i Šarenica, snimanje Šarenice sa opštinskim ansamblom Malo Crniće, tačnije Malo Crniće kao opština je bila gost Šarenici. Mi smo bili naravno deo programa, za razliku od prošlog i pretprošlog puta kada sam bio, kada kažem prošlog i pretprošlog jer sam bio i sa FAUMC-om i sa Kudom Bušinac. Pokušao sam da se izvučem i da ne sedim pozadi iz prostog razloga što ne umem ti ja da budem miran toliko dugo, tako da sam se fokusirao na igru, fokusirao sam se na taj svoj deo, eventualno na onaj deo kada smo iza pevačice, bili smo iza Cakane, tako da super provod kao i svaki put. Komentar da je bilo malo opuštenija atmosfera, ja mislim da nije bilo opuštenija atmosfera, nego smo mi bili opušteniji, jer nije nam prvi put kao što je bilo i onda smo mi bili opušteniji i mi smo bili onako, bilo nam je sve normalno to što tako ide sve u sekundu da bude tačno, bilo nam je to sasvim normalno. Sem folklora, to je fudbal, igrali smo 3 prijateljske utakmice, tehnička sezona je počela u martu, ali mi nismo počeli da igramo u martu, jer igramo od drugog kola. Igrali smo 3 prijateljske utakmice na koje sam ja odigrao da ne ureknem sebe, fantastično. Igrali smo prvu utakmicu, ja sad nemam pojma kako se zove selo uopšte. Znači, Bogu iza nogu. Gol je asistencije, prvi gol u Crniću od kako sam se vratio. Onda, protiv Topolnice prijateljska 2 asistencije. Kakva asistencija, kako sam bratu namestio gol, znači ja mislim da je on meni dužan narednih godinu dana da mi namešta golove za to. I onda, treća utakmica, nismo imali golmana, to jest, moj mlađi brat je bio bolestan pa sam ja stao na gol. Tu smo utakmicu dobili 8-2, ja sam primio 2 gola, prvi kriva odbrana, naravno, drugi penal, ja se bacio čisto da ulepšam gol. Tako da ne ureknem, lepo sam krenuo ove godine sa tim utakmicama velikog fudbala, takođe i Ševa je tu. Mali fudbal, ne tako redovno, ali po meni jednom u 2 nedelje da se skupimo je meni super, strčim se, sad nezgodno je što pada baš nedelja i onda ta nedelja mi je paklena, ali eto šta se radi. Treća stvar, a isto ima veze sa fizičkom aktivnošću marta meseca, a to je teretana i to je trening. Ja stvarno moram da se pohvalim da u martu, ja se sjećam kad sam ovako dobro trenirao i ovako redovno trenirao pre svega. Opet da ne ureknem, ako ovako nastavim do leta ću biti u najboljoj formi u svom životu, pritom što ja planiram pre mora da 4 do 6 nedelje samo malo skinem stomak i ove mafine sa strane, malo, baš malo. Ne mogu da gladujem i ne mogu da neke strogi dijete, radit ću IMF i to je to. Sem toga, tu je i gluma, naravno, vraćamo predstavu Prosvjedba Vesela je muka moja, to su oni Crnogorci, vraćamo to na repertoar, konačno. Ali stvar koja je obeležila mart vezana za glumu je to što sam prošao casting i bio na snimanju filma, ali ne bilo kog filma. Prvo sam mislio da je to bilo koji film, mislio na neki niskobudžetni film, zapravo. Reditelj filma je legendarni Šija. Glavnu ulogu tumači Miloš Biković. Pored Miloša Bikovića, u tom filmu su i Slobodan Mićalović, Nebojša Dugalić, Denis Murić i tako dalje, tako da, wow.
Sloboda Mićalović je žena koja je prelepa. Ja sam mislio da je žena prelepa pre nego što sam vidio uživo. Sad kad sam vidio uživo, mislim da ta žena izgleda ružno na slikama, koliko zapravo izgleda uživo. Prelepo, presavršeno i plus onako detinjstva. Bože! U svakom slučaju, to je jedno pre veliko iskustvo za mene. Da, ja sam se smrzao tog dana, da, ja sam jeo 2 puta za ceo dan. Otišao ujutru od kuće, vratio se posle ponoći kući, ali bih ponovio to svaki put i čak sam i ostavio kontakt čovjeku koji je inače me iscimao da budem i koji je radio da kasnije na sve to. Ostavio sam mu kontakt da kojim slučajima ako bude trebalo ponovo statiram u nekom od sljedećih filmova, spotova eventualno, da. Tako da, zato imam devojku iz spota Crno oko, Nući, onda neko što se ljubi sa Nućem, ja je znam, šalim se. Dakle, što se glume tiče toliko. Sad, YouTube, 2 klipa, TikTok, ništa. Tako da to mora da se popravi u aprilu. A što se tiče one najgore stvari, ta najgora stvar je to što je u martu trebalo da bude završeno snimanje i čak izbačena nova pesma. Od svega toga ja nemam sekund snimljenog za spot. Sekund jedan. Bitno sam ja sve to lepo isplanirao. Da. Na papiru sve to stoji lepo i sve to lepo isplanirano i čak imam gotov spot na papiru. Ali što se tiče prakse, ništa. Nadam se što se nadam koje pičke materine u aprilu mora da bude gotov spot i mora da bude izbačena pesma jer za leto spremam nešto potpuno novo i nešto potpuno drugačije i nešto u što će moći da se čak i džuska. Da, baš jedan letnji hit spremam za leto. Snimanje pesme bi trebalo da bude baš u aprilu, ali morat ću da upomenem za maj ako u aprilu budem radio spot, tako da ludnica, mrzim kad pomeram stvari, ali eto. Također i nov rap session / cover, vidjet ćemo šta ćemo da radimo, ali i to se također sprema. A što se tiče privatnog života, stvarno ne mogu da se požalim. Planiram da radim Q&A sa Anđelom, planiram, to već duže vreme ja to planiram, sad samo treba da je ubedim. Da, i također planiram jedan nov serijal koji će uključiti moje društvo i ljude koji su oko mene. Tako da dosta toga spremam, ali problem je tome što samo spremam, ništa ne radim i to mora da se promeni po hitno. Evo ja sad upravo vracam iz teretane, nebitno koji je dan u aprilu, kasnim naravno, trebalo da bude 5. izbačen ovaj klip, neka motivacija dakle. Kasnim, Nikola, kasniš, ali nikad nije kasno da se ljubi strasno. Se vraćam upravo iz teretane, zato mi je ovaj srpski jezik tako tečan jer mi fali vode i neko belo, eventualno neka riba. I da čekam dođe kuće da jedem glasak ovog. To je sve ljudi što se marta tiče, ne bi da baksuziram, ali ja stvarno želim da april bude još bolji, još produktivniji, još uspešniji, još šareniji, tako da držite mi palčeve i vidimo se u nekom od sledećih klipova.